Bravo! Bravo! Stigao je ovo Kukuškin i prebacio lopticu u nebrnjeni deo polja BDN-a. Najlepši potez ovog meča. Pogledajte kakav je ugao. Ali najveća nada italijanskog tenisa u ovom trenutku je Jannik Sinner. Šta je sve izvukao Fognini u ovom penu? Ovo je trademark. Ovo je trademark Richarda Gasqueta, backhand paralela. Kako je samo ovde napao i uspeo da stvori prednost u poenu, na kraju forehandom završio ovaj poen. Evo još jednom. Jedan od najlepših backhanda. Ovo neće stići Fognini. Ovo neće stići Fognini. Spasio je break loptu Cecchinato. Ovo je ono o čemu smo pričali, jednostavno Gasquet kada vidi da ne može da stigne lopticu, on i ne ide ka njoj. To je bio slučaj ovoga puta, izvinio se Kecmanović. Nije zahvatio loptu na najbolji mogući način, ali